Da, pričat ćemo i narednih dana o Kolubarskoj bici, a vreme je da se fokusiramo na ono što smo već na samom startu emisije najavili, a to je održavanje ulica, koji su prioriteti, koje su u prvom, koje su u drugom redu prioriteta tokom predstojeće zimske sezone. Ne predstojeće, nego zimska sezona je već počela. Branko Ivanović, naš gost danas, dugo ga nije bilo, koordinator štaba zimske službe opštine Lajkovac. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala lepo, bolje vas našli. Jeste dobro. Odlično. Evo, prethodnih par dana nije bilo posla kada je bilo snega. Mislim da, sad nemojte me držati za reč, da li je bilo rizle na kolovozu u Lajkovcu ili u Lazarevcu, nisam baš siguran, ali sam primetio da se radilo. Da, jeste, jeste. I teritorija opštine Lazarevac i mi, malo preventivno je bilo. Nije bilo potrebe za nekom većom, da kažem, akcijom, odnosno presipanjem. Uglavnom rizla, znate, rizla. Međutim, sad od nedelje već... Od nedelje, da. Evo nama, ja moram da kažem da je gospodin Branko Ivanović da pomno prati meteorološke prilike i to i dobio izveštaj bukvalno na nedeljnom nivou, pa vi to malo dublje analizirate i dolazite do nekih egzaktnijih podataka u odnosu na one koji se mogu čuti u većini vremenskih prognoza na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Da, imamo lepu saradnju i sa RHMZ iz Beograda, koji sarađuje sa sektorom za vanredne situacije. Sektor za vanredne situacije, odnosno odeljenje u Valjevu, nas obaveštava, vezano za bukvalno dan, dva, to su uglavnom najtačnije informacije, odnosno podaci, i to i već je najava bila. Bićemo već u pripravnosti od petka popodne, znači od subote kreće malo kiša, posle kiša prelazi u sneg, nedelja, kao što ste rekli, ide formiranje snežnog pokrivača. Tako je i u nižim predelima, nedelja, ponedeljak, utorak, posle opet kreće malo suvo, stabilizacija vremena i to, ali znači moramo se pripremiti sad za ovaj period, ovo dva dana. Dobro, koliko... Neće biti neki minus veliki, znači ono, bukvalno samo toliko da se formira snežni pokrivač, minus 1, 0, preko dana 1. Kad kažemo to, dužite preko dana? Pa preko dana 1 i to je to, eto, čisto malo da se zima malo pokaže. Aha, da se pokaže, dakle da još uvek postoji, dakle da nije otišla iz naših krajeva. Kako je bilo prošle godine bez snega. Da, prošle godine bez snega i onda uvek se setim 90-ih pre bombardovanja, uvek smo, ne znam, ono, stvarno što kažu Sveti Luka, Sveti Mrata, sneg na vrata, a za Aranđelovdan smo se svi sankali, bio je snežni pokrivač ovako, ne znam šta se desilo sa klimom. Pa i sad će, tako, kako gde, do 20-ak centimetara. U nedelju ili ove zime? Sad, nedelja na ponedeljak. Nedelja na ponedeljak, ozbiljno može sneško da se pravi. Da, Valjevo pogotovo. Da, više predeli. Tako da moramo obratiti pažnju na putne pravce. I da se ne krećemo bez preki potrebe, recimo. Tako je, zimska oprema, odnosno zimske gume na putničkim automobilima su znači obavezne, što kaže, tako da koliko toliko putnička vozila da se prilagode, što kažu ljudi, novo nastaloj situaciji. Što se tiče nas, zimska služba je spremna, komunalno preduzeće će već, kažem, od sutra biti u pripravnosti. Znači, imamo zalihe i rizle, imamo i soli, imamo kalcijum hlorida, imamo za slučaj nestanka struje ili već bilo čega nafte. U svakom slučaju kamioni su spremni, mehanizacija, ljudstvo, čekamo nedelju, pa ćemo i delovati i preventivno. Kažem, neće biti jakih mrazeva, neće biti neke poledice, tako da se nadam da ćemo početi zimsku sezonu kako treba. Moramo ovo malo samo da privatizujemo ovaj deo razgovora, to je pre nego što ste ušli u studio, ste mi rekli, ovo je ništa bre, kako je u Torontu, u Kanadi. U Torontu, da. Minus koliko? Pa da, kod njih su dosta jake zime. Provincija Ontario, gdje sam ja bio, to su baš minusi, minus 20, minus 25, 28. I oni rade malo drugačije zimsku službu nego mi, ja sam se malo interesovao tamo. I baš sam pitao šta, kako to. Oni rade kao kod nas, na primjer, Jabučje, selo Jabučje, naseljeno mjesto Lajkovac, pa onda selo Rubribeza i Slovac, tako dalje. Oni tako rade. Znači, po naseljima, svako naselje ima svoju malu zimsku službu. I to funkcioniše kao sat. Verujte. Znači, stvarno, funkcioniše i to nije, eto, ja baš sam i razgovarao ovdje i sa šefom zimske službe i to. Rekao, šefe, to bi bilo mnogo dobro kad bi mogli nekako da preslikamo to kod nas. Znači, funkcioniše kao sat. Jer ipak mi imamo i ograničen broj kamiona i ljudi i tako dalje. Moramo, znači, imamo 6 putnih pravaca, znate. Znači, to su putni pravci uglavnom i za radnike i za đake, koji, znači, moraju na vreme i u školu i na radno mjesto i tako dalje. 6 putnih pravaca su nam stvarno prioritet prioriteta.
Dobro. I to, ovaj, znači to... A to su ulice prvog prioriteta, kada se govori... Tih šest putnih pravaca, tako je. Ovaj, to, znači, je već od, pa funkcioniše od 2017. godine i stvarno nije bilo, ne mogu reći dušno, neki jaki zima i to, ali da bude jaki zima, znači to je prioritet. Ulice normalno, gradsko jezgro, naseljeno mesto Lajkovac takođe, trotoare, znači sve to radi i ove godine gradska čistoća, javno komunalno preduzeće gradska čistoća. Oni su spremni, tako da, što kaže, prilaze javnim ustanovom i tako dalje, pogotovo dom zdravlja, ova naša, da kažem, brda, po znacima navoda. I, nažalost, groblja u poslednjih nekoliko godina. Da, tako je. Tako je da se tu posebno saobraća putni pravac prema Ubu. Također imamo jedno malo brdo gore, ulica Barili, znači gore prema, od autobuske stanice pa idemo gore prema Ubu i tu idu i prigradski autobus, znači radnički, đaci i put prema Jabučiju također. To tamo gde je selo Lajkovac, ka Rukladi, je li? Tako je, jest. Tako da, u suštini, malo imamo problema ako su veće snežne padavine sa naseljenim mjestom Ćelije, brski deo, tu. Vračević je dosta površinski, je odmah iza Jabučija, tako da tu isto obraćamo pažnju, to je i ujedno granica sa teritorijom opštine Ljig. Tako da u suštini Slovac, brski deo isto, tu taj deo i u suštini ove ravnice, znači to je to, znači samo održavanje redovno i tu nema problema, bar nije bilo ovih godina. Ja sam u zimskoj službi 2014. Nismo imali nekih velikih problema. E sad čuvena ona dilema. Ljudi kažu, evo kao pada sneg, ovi ništa ne čiste. Ili kao, ne znam, vozim 10 km, sneg je na kolovozu, ne znam, debljina snežnog pokrivača na kolovozu je, ne znam, 5 cm. Kao nigde nisam, kao vozim 10 km, pa tek onda vidim putare. Da li putari zaista čekaju da prestane da pada sneg? Tako je. Znači, to je činjenica. Prema planu zimske službe, tako je. Evo, nema sad ovdje kod mene da vam pokažem. Dobro. Znači, i ne samo naš plan zimske službe, tako su... Nego da otkrivimo sumnju. I grad Valjevo. Ne sumnju, nego prosto kako se radi. Vi čekate da se... Lazarevac, da. Da, da, ne. Ali vi čekate da... Ide se prvo preventivno, znate. Dobro. Znači, prvo preventivno. Sneg pada, normalno. Dobro. I sad, mi u Lajkovcu ovdje i ne čekamo da sneg prestane, nego počinjemo polako. Ali u suštini, znači, sneg da stane, jer ne može da pada 36 sati ili 24 ili 48, znači bez prestanka, to se retko dešava. To je bilo, čini mi se, 2012. na 2013. da je bilo i bukvalno metar snega. Da, 2012. čuvena, da. Tako, i onda se proglašava varedna situacija. Znači, mi proglašavamo štab, odnosno predsjednik opštine proglašava varednu situaciju i onda više taj plan zimske službe ne važi, znate. Da, sjećam se da tada u Lazarevcu, izvinite što vas prekidam, 2012. bukvalno smo se svi hvatali za glavu i kada smo razgovarali mi sa predstavnicima vlasti, oni su tada rekli, ljudi, mi nemamo gde da odvezemo sneg. Tako je. Bukvalno je takva situacija, da. Tako je, na deponije, tako dalje. To je stvarno problem. Znači, u tom slučaju se proglasi vanredna situacija, angažuju se subjekti od posebnog značaja, mi imamo ovde u Lajkovcu, tako da transportna preduzeća, znači koji imaju kade velike i tako dalje, mašine, skipovi, bageri i tako dalje, šta već će se angažovati i to tako funkcionišne. Međutim, hvala Bogu, mi od te godine nismo ni imali taj neki problem. Bukvalno metar snega. Metar snega je bio, da. Baš. Ali da vam kažem, u tim situacijama su obaveze i svi, i građani, da očisti prilaz svom dvorištu, da vlasnik ugostiteljskog ili nekog objekta... Bez obzira na obim padavina koji će biti, dužni smo da podsjetimo građane da to važi svaki put. Tako je, baš tako. Znači, svi imamo neku obavezu u tim padavinama, da kažem, već. Znači, od zimske službe do građanina... E šta su dužnosti građana? Pa eto, ovo sam sad rekao. Znači, bukvalno da... A samo ponovite. Znači, jednostavno, da očisti prilaz svoje kapi, svom lokalu. Znači, to su obaveze... Da li postoji kaznena politika na teritoriji opštine Lajkovac? Da, to radi, te kontrole radi komunalna inspekcija. Znači, komunalna inspekcija radi trotoare, ja sam jedno vrijeme i ja radio u komunalnoj inspekciji, tako da znam. Je li bilo pisanje kazni u Lajkovcu do sada? Bilo je. Ja sam ovdje od 99.
Bilo je normalno. Znači mora, ide normalno mediji, upozorenja, sve i mi smo. Evo, upravo ste dali upozorenje, dakle, za snežne padavine, dakle, da je svako dužan da očisti ispred svog lokala, tako ispred je, svog jest. Prilaza kući. Tako je. I nas mediji uvek isprate. Nešto sam sad ja ovde, ali stvarno isprate mediji. Znači, bukvalno isprate mediji. I pisani, i samo da se, i radio, da se, i naravno, da se vratimo na još jedan bitan podatak kad su zimske padavine i kada je zimsko doba godine uopšte u pitanju, a to su ledenice. Da. Ledenice koje također moraju biti uklonjene. Jeste, jeste. Mi ovde srećom, stvarno, varoš kao varoš, poznajte isto kao i ja, nemamo stvarno neki problem. Međutim, gledam Lazarevac, gledam Valjevo, u tom slučaju se angažuju vatrogasne spasilačke jedinice, znate. Ali su isto građani oni, dužni oni da sa svojih domova, tako ukoliko su i, uz ulicu, da... I sad su, da kažem, privatne stambene zgrade, onda upravnici su u obavezi da obeleže, ako je ledenica, lupam na 5-6-7 metara gore, znači da obeleže trakom da je opasnost od ledenica, znači da bi pešaci taj prostor, znači, zaobišli. Jednostavno, znači, da se obeleži lepo i da bi angažovali, znači, ponesu zahtev vatrogasno-spasilačkoj jedinici na svojoj teritoriji, da bi vatrogasci uklonili ledenice. Tako to funkcioniše. Mi nismo imali, stvarno nismo imali tih problema sa ledenicama. Dobro, postoji tek nekoliko visokih zgrada da, ovde u Lajkovcu. I, hvala Bogu, nismo. Nismo imali problema. Želim vam što manje posla, a pritom ne mislim na situaciju da pada snega, vi ništa ne radite, nego da prosto obim snežnih padavina ne bude takav da će biti potrebe za nekim velikim intervencijama. Tako je, da ispratimo sve ovo. Jeste, jeste. Imate možda neku dugoročniju prognozu, kakva li nas zima čeka, šta kažu? Pa da vam kažem, mi dobijamo orijentacijalnu prognozu. Dobijamo prognozu, evo sad smo dobili, na primjer, otprilike do Svetog Nikole. Do Svetog Nikole, to je 19. decembra, da? Jeste, tako. Tako da u suštini, znači, sneg prestaje da pada utorak na sredu, tu je, znači, prestaje polako, ide razvedravanje, bit će jedan suv period do Svetog Nikole. Od Svetog Nikole ne znam, znači, tako da da će uvertira, što kažu, pred zimske čarolije, to je dobro. Branko, hvala vam mnogo. Hvala vam. Branko Ivanović, koordinator štaba za zimske službe opštine Lajkovac, bio je naš današnji gost. Idemo sada do Lazarevačkog centra za kulturu. To je prvi prilog iz edicije Kultura, koji vas očekuje danas u emisiji Sve u 16, s obzirom na to da je završen 9. po redu pozorišni školski festival u ovoj ustanovi. Bili su i đaci iz Lajkovca tamo.